Dobar dan ljudi, u ovim videima ćete vidjeti svaku jednu kladionicu koja nam daje besplatne spinove na registraciji sa ličnom kartom, verifikacijom ili bez. Uživajte u nastavku ovih videa, svaki video ćete imati po jednu kladionicu da možete da idete se kladite besplatno. Uživajte u nastavku, ako smara ceo video da gledate, vi ga premotajte, ovo neka bude intro za ostalih 300 videa koje dolaze. Ćao ljudi, u ovom videu ćemo i u nastavku videa ćemo isprobati sve kladionice koje nam daju free spinove i besplatno klađenje na samoj registraciji, tako da zapamtite, ne treba vam novac da krenete da se kladite, već vi dobijete taj novac za džabe. Ja sam pronašao ovde oko 150 sajtova koje vam neću pokazati ja sad sve, ali ćemo ići redom jedan po jedan i isprobavat ćemo ih. Naprimjer, na ovom ovde sajtu imamo, znači, treba da se verifikuje email, verifikuje profil, nakon toga dobijemo 100 free spinova, to je 2, dobijemo free spinove i wager 20 puta, ne znam šta je to. Sad ćemo da probamo to da uradimo zajedno, pa da vidimo na kraju da li je istina ili nije. Prelazimo na stvar. Ići ćemo activate. E sad ovde treba da se registrujemo i to. Ja ću sakriti scenu, neću da pokazujem podatke. Onaj, ićemo na brzinu sign up. Pa da vidimo, ono, ako vam se ne gleda sad, onaj, sa ovo vi možete normalno da reuse. Vi možete lagano da lagano možete da ovaj premotate video. Bukvalno, evo ga, prvi ekran, 100 free spinova for sign up. Ajde, to ću da uslikam ovako, da sačuvam sliku. Čisto da bude tu. Možda će nam trebati za nešto, ne znam. Ovaj, 100 free spinova. Vi možete premotati unapred ako želite da premotate, ali za ceo proces kako ovo, šta sve treba, preporučam da pogledate. Pa tako da ćemo, da ću i da vam pokazujem sve. Idemo na sign up. Znači, nećemo da sačuvamo. Sad on kaže ovde, registracija je završena. Ono kako sam se registrovao, jeste sam upisao email, novu šifru. Kaže, registracija je završena, sad moramo da odemo na naš mail, da taj mail potvrdimo, verifikujemo kako bi mogli na kraju da uđemo na sam sajt. Usput skidam i Photoshop, gde ćemo namestiti novi cenovnik za marketing koji radimo. Ako su vam potrebni lajkovi, pregledi, subovi i sve ostalo, slobodno se javite za sve društvene mreže. Imamo to. A da, evo ovde smo već dobili free spinove, ovaj, to ću u naredno video da snimim. Sad ćemo da imamo, nisam još dobio email. A evo ga, dobio sam. Dobio sam email i u nepoželjno je, onaj, na emailu nepoželjno je stavljeno, kao ono spam da je. Evo ovako, ovdje imamo, sad on kaže, thank you for joining Candy Casino. Već si na pola puta da igraš, bla bla bla, kaže šta je Candy, 100 free spinova na registraciji, delicious welcome package, dobijemo neki paket, VIP loyalty program and daily cashback, instant deposit, bla bla bla. Prihvatam ovo, evo i to ću vam pokažem. Trebam da namestim scene da mogu na dugme da menjam, to ću osredim za sledeći video, da ne moram da prebacujem non stop ovako. Evo vidite ovde, znači, sad stisnem u confirm. Kaže, uspešno ste verifikovali email adresu. Dobili smo bonus, ovde možemo da aktiviramo bonus. I sad moramo opet da se logujemo.
Napravit ćemo login. Nećemo sačuvati ništa. Vidite vi sad ovde, imamo više toga što možemo da... Znači na prvi depozit možemo da dobijemo i da aktiviramo 150 free spinova. Ovde možemo da aktiviramo 100% bonus. Takođe ima i promo kodova ovde kao što vidite. Te promo kodove možete da... A ovde imamo 100 free spinova. No wager, promo kod, minimum depozit. Ali ovde, ovo je zanimljivo, no deposit bonus. To ćemo prvo i da probamo, znači bez depozita, bez da dajete pare, bez ičega, trebate samo dodate i stisnete activate. Znači ovde kaže, trebamo da ispunimo određene stvari kako bi uopšte dobili ovaj depozit. Valjda moramo profil da verifikujemo. Da, ovde moramo da upišemo naše lične podatke, da sejvamo, verovatno ćemo morati preko telefona da verifikujemo ličnu kartu i to ne znam. Sad ćemo videti. Prebacit ću scenu, upisat ću ovaj tu podatke, pa da vidimo šta će na kraju da kaže. Datum rođenja, što je najgore, moram da upisujem da je moja godina bogata, 1400, koja je poenta da drže 1910. godina, pa niko ne živi, brate, toliko. Možda ima nekog. Gde su, gde je moje godište, bre? Evo, to godina, sad valja mesec, a? Mesec, evo ga, to smo uradili, regija, valjda to država koja je, grad, adresa, muško sam, post, šta je post, brate, aha, to je poštanski broj, to je to, idemo save, no thanks, sačuvali smo ovo, sad moramo verifikaciju da uradimo, evo kao što sam rekao, sad ću da vam, ovde moramo da priložimo fail, ne možemo s telefonom, a? Morat ću da, ja vidite sad dalje šta morate da uradite, nakon što ste bili na profilu i ispunili vaše informacije, imate verifikaciju i tu trebate da ubacite, da se uslikate sa vašom ličnom kartom, kako je držite, i da se vidi vaše lice. Kaže, in order to be able to make a deposit using card, you need to upload the following document, ID, bonus, dobro, čekaj, ovo čekaj, nije ni rekao da treba da se uradi da bi dobili ono, onaj bonus. A promo sad, mail, verification, profile verification, sve sam uradio. Valjda, ajde promo da aktiviramo. Uoj, evo ga, znači ovde čekaj, nismo morali da aktiviramo, znači ovo je besplatni spinovi, bez depozita i bez lične karte. Sa možemo odmah i da igramo, braće moja. Ajde uđemo u game da vidimo šta će kaže. Sačuvat ćemo takođe ovo. Vidimo da li smo dobili free spinove. U svakom slučaju, eto ljudi, ja ću vam ostaviti link, ako vam treba, dobili smo free bonus. Ja ću vam ostaviti link u opisu, ili tačnije bolje mi se javite na Instagram i tamo ću vam pošaljem link, jer ne znam da li na YouTube-u sme ovako da se postavljaju ovi svi linkovi. Također sa ove kladionice koje ću pokazivati uzimam sa posebnog sajta gde ljudi kažu da su legit i tako dalje, imaju pozitivne ocene. Eto ga, imamo 100 besplatnih rundi, klađenje na 0.50. Mislim da to može još da se podesi, evo nešto.
Ne može. Imamo nekog zeca, brate. To je non stop valjda da ide. Šta je ovo? A, ovo je autoplay. Dobro. Mislim da ne mogu da menjam nikakve linije, ništa tu da... Znači stavimo full screen. Play on cache, da. Ništa. Za sad to je to, ljudi. Ovaj video ide na YouTube. Pogledajte ga, registrujte se, šta da vam kažem. A u sledećem videu ćete moći da vidite već kako igram na ovom sajtu. Već imam jednu kladionicu pre ove, sam zaboravio da sredim, ali ništa, idem redom. Ima puno posla, moram sve to da nasnimam. Sigurno će biti oko 300 videa, nadam se da će biti dovoljno watch time-a da napokon uključujemo reklame na ovaj kanal. Mnogo ljudi mi se javlja takođe isto na Instagram da mi pomogne što se tiče klađenja. Skida mi Photoshop kako bi namestio novi cenovnik za lajkovi i sve ostalo što je potrebno za ovaj marketing. Pa eto, to je to. Vidimo se u nastavku videa, ljudi. Pa i ne moraš baš lažno da se zbaviš, možeš da te ukinje i da zabilo biš neke pare, pa stvarno zbaviš da budeš srećen ovako. Bratule. Ja sam mislio, rekao, baš da je ovde ima zarade, pošto imaš tako par mesta gde možeš da odeš da se prijaviš, brate, tipa da se ti kockaš za taj sajt i da im ono, da koriste ljudi tvoje kodove. Ne bi ljudi će koristiti, vjerojatno, ali tipa da dobije ono tipa, ne znam, nešto free beta, te gluposti. Možda vidiš i sa Meridianom, brate, pošto si dalje, pa možda šansu se dogovoriš njima. Ti ovo, i još sve na to možeš i da vidiš, brate, da ti rešimo, brate, ugovor sa ovima, da potpišeš, brate, da ti tipa daju tako 1000 do 2000 evra, brate, da se kockaš samo i da ti gleda publika. Hoćeš, brate, mogu i to da ti rešim. Drugara što drži jedan sajt, pa mogu im nešto da se dogovorim s njime. Brate, to bi bilo bruka, kad bi mogli da uradimo. Igrao sam na Admiral Bet, tu sam dobio isto free već nešto. To sam iskoristio, pogledali su mi story, lajkovali su mi story, nisam im direktno pisao da ih pitam. Ali, ići ću redom, brate, od kladionice do kladionice, pitaću ih da, baš za to što ti kažeš. Ako mogu da ubace, pa bukvalno da se kladimo zbog publike, kao što si ti rekao. Pa možda ako hoće, kako bude raslo sve to, pa ovi sledeći koji budu dolazili, možemo da uradimo neko sponzorstvo, šta ja znam, brate, neku platicu da nam nameste. Minimalno, nebitno koliko god, jer realno dobijat ćemo par od pregleda i od donacija što ljudi budu donirali. U svakom slučaju, ako ti možeš nešto da rešiš, brate, bit će super. Ja bukvalno imam 300 videa da snimim što se tiče kladionica, pa privući će publiku. Dok dođu sponzorstva, saradnje i ostalo, verujem da hoće. Dobro, to je to, ljudi. Hvala Vuletu koji je inače predložio prvom da igramo Fortnite kada smo ga igrali. Izgrmeli smo s tim, poslušat ćemo ga opet. Malo sam se ugojio, treba krene se i trenira. U svakom slučaju, vidimo se u nastavku, ljudi, idemo da izbacimo ovaj video, pa prelazimo na sledeći. Na, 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 na.